Odbornik u opštinskom parlamentu Pokreta socijalista Zoran Jocić na konferenciji za novinare osvrnuo se na sastanke koji su imali prethodnih dana sa građanima Mladenovca, predstavnicima mesnih zajednica i brojnim udruženjima. Jocić kaže da je zajedničko tim sastancima što su svi tražili rešenja za svoje probleme, jer su, kako kaže, prepoznali pozitivnu energiju i želju da pokrenu neke stvari da se promene na bolje. Ja ću ovoga puta izneti jedno zapažanje koje je prisutno na svim tim sastancima, a to je da jedan broj Mladenovčana nam se obraća i dolazi spremni da postanu članovi Pokreta socijalista, a pri tome očekuju neki posao ili bilo kakve privilegije. Ja hoću sada da iskoristim priliku da kažem da Pokret socijalista poziva sve Mladenovčane koji žele da se bore, koji žele da se bore za poštenije društvo, za odgovorniju vlast, koji žele da se bore protiv loših privatizacija, protiv loših gazda, protiv neodgovornih funkcionera, koji žele da se bore da naprave bolje, bar malo bolje i poštenije društvo nego što je danas, u kojem ćemo svi imati jednake ili približno iste šanse. Znači, ako očekujete da ćete dobiti posao, da ćete imati vi lično bilo kakvu privilegiju, potražite angažman u nekoj drugoj partiji. Jocić je rekao da je održao sastanak i sa prognanim izbeglim licima iz Hrvatske, koji je protekao u korektnom tonu, a bio je posvećen njegovom govoru na poslednjem zasedanju Skupštine. Ja sam obećao tim ljudima da ću još jednom da se vratim na tu temu i da kažem sledeće. Izbegla i prognana lica nisu bila predmet rasprave niti na dnevnom redu Skupštine gradske opštine Mladenovca. Moje pominjanje tih lica je u kontekstu licemerja Evropske unije. Ako uzmemo da je Hrvatska u Evropskoj uniji, znači svi građani koji su rođeni u Hrvatskoj su građani Evropske unije. Zašto bi Evropska unija trošila svoja sredstva da svojim građanima obezbeđuje materijalnu sigurnost ovde, a ne tamo gde ljudi, gde su rođeni, gde su im ostale kuće i imanje. Jocić je rekao da je do sastanka došlo da bi razjasnio u kojem su kontekstu njegove reči izgovorene i da se nada da su i oni koji su u početku pogrešno razumeli, sada složili sa njim.